Marko, da ne bih umanjio značaj pobede, rekao bih da je ovo jedna od onih rutinskih naših pobeda gde si imao priliku da veoma često ili na kraju pustiš i ove mlađe. Tako da kažemo, ovako rezultatski ispalo, rutinska pobjeda što kažete, međutim Kiparlje je dobra ekipa, čvrsta u dosta jakih duela je bilo sa našim centrom i sa našim bekovima, međutim mi smo ispoštovali dogovor iz slačionice da poboljšamo ta tri elementa koja smo naglašavali, skok, tranzicija u defanzivi i izgubljene lopte da poboljšamo, to smo poboljšali, onda kad u ta tri elementa dominiramo sa nekom ekipom, mi ne možemo da izgubimo od nikoga, da kažem, u ta tri elementa kad smo dobar rezultat na kraju, to je sigurno. Iskoristio sam priliku svima, ovi mlađi su bili malo slabije trenirali, sad već malo bolje treniraju, dobiju minute, bit će bolji i bolji iz utakmicu u utakmicu. Probao sam da odmorim ove, da kažem, iskusni igrače malo da dobiju neki predah zbog onih napornih delova, da saniramo te povrede i da se spremimo za nastavak prvenstva. Posle dva poraza, ja bih rekao da je ovo došlo kao lek na ranu, da se malo situacija smiri i među igračima, ja bih rekao i u klubu, a i okolo. Tako, mi nismo dizali galamu, da kažem, zbog ta dva poraza, onaj poraz protiv Novog Pazara. Bili smo tužni zbog toga. Bili smo tužni, više smo bile tužni nego što smo mi pali. Nismo se oporavili od ekipe Novog Pazara, izgubili u Velikoj Plani, dogovorili se da ne dozvolimo takvu igru, ispoštovali sve i to je otprilike to.